U odnosu porodice Đogani koja publika ima prilike da prati svakodnevno u zadruzi, komentariše se naveliko i naširoko. Anabela, Luna i Gagi iznali su svoju životnu priču, a mnoge je pogodilo ono što je pevačica ispričala o svom braku sa Gagijem i kroz što je sve prošla. Zbog svega što se izdešavalo, domaći mediji kontaktirali su Iliju Pečenicu, druga Lune Đogani, a spekulisalo se da su njih dvoje čak i prekinuli prijateljstvo. Kada smo ga pitali kako gleda na sve ono što se dešava u zadruzi i da li i dalje smatra Lunu prijateljicom, on je dao odgovor: "Ja ne dajem nikakve izjave što se svega tiče, zaista ne bih. Jedino što mogu da kažem jeste da sam podrška Anabeli." Kratak je bio Ilija.